Siktir PS2. De su te sinke. Smo i siktir. Ne mogu ako. Viški mi se mrzima mnogo. Sinu sam te zveo. Samo sam čutao. Ja sam gledala. Navijaju jedno. Urle, da, bre. Ja sam gledala seriju. Jer smemo da flertujemo sa žirijem, Boro? Smemo da flertujemo sa žirijem? Betima. Znači, kad se bude završilo, kad vi budete glasali, pošto će to prva nagrada biti u revijalnom delu, treba sada da im dam, pošto vidim da oni će puštati sve. Pevaće Mića, Zorica i ja moju pesmu i Banetovu Guči ćemo pustiti. U revijalnom delu dok vi budete, samo ću da podelim to kako će da ide. U redu sad. Dobar, pitala sam te nešto. Smijem da flertujem sa žirijem. Kako da flertuješ? Pa da flertujem. Poradi šta hoćeš. Dobro. Pa da samo nemoj da namještate glasanje. Svi ti namazana mas. Da, malo namazana mas. Bežični oni sve. Ja ću da skoči Marku u krilo. Stres. Možda ste i trebali matmice prave da pevate. Meni moje oko mora da dada. Mića, Đedović i Janjuš. Znači, Janjuš da bude žiri. Kaj uvek. Vi će se pošljati oko toga ko treba 12, ko 10, ko. Meni će moj oko da gleda. Oni se zajebaš na tako mi jedan. Daš Brandon u 12. Bila bih ljubomorna. Posuđit ćemo se. To. Da služila si. Oko, sad si u plazmi. Da služila si 12. Ko bebice. Koliko ćeš da daš ga za meni? Ne znam ga, to ostalo... Šta oblačiš? Pa ajde, razmisli. Trebaš ona koja budeš super stoničan i rita. Pozvaj mi neku kupku. Kupku? I se šanom. Pa imam ja. Idi uzmi od mene. Sad ću da početi. Da, i spremaj se, tata. Ja sam okupio sve. Gde ti stoji to? U mom onom velikom neseseru, vidjet ćeš. Ona dav, bela. Ne. Gde ćeš samo kama da igraš od leteće ti za sekundu? Ne, sviđa mi se. Nije. E! Ja pojedu, uključio sam se. Jesi gotovo, Mensur? Jesam. Evo, dolazim ja. No, znači, mi se bar nije njih istresio, što ćemo sad to razsredimo. Moja mama ljubi pikarsku, moja sotku. Evo, kređu na sve. Manem ovno. Dobro, ćeš opet. Evo, sad. Manem ovno. Donosi ko beba. Moja beba sa 36 godina. Moja prska na sve strane. Joj, bre. Šta je bilo sad? Ne znam. Dobro, evo. Trebali smo mi da sačuvamo pivo sinoć. Mi smo sva tri popili sinoć, ali da? Sva tri smo sinoć popili ti ja. A meni prijalo. Meni? Onako kao da sam neka onako laganica. Tako sam se osjećala. Izvozio sam te oko. Šta si me? Izvozio. Izvozio? Kako misliš izvozio? Pa nisi htjela, ja sam to ono opustio lepo. To je, vidiš, to je manipulacija. Ja. Da, kako ćemo da nazovemo tu alkoholnu manipulaciju?
to je bezopasna manipulacija. Aha, bezopasna. Koja je opasnija, ta ili vaginalna? Ma i vaginalna nije ništa specijalna. Nije specijalna opasna. Ali si vidio moj facu kad si ti to izgovorio. Joj, danas, nisam ti pričao šta mi se danas desilo, da. Šta mi se danas desilo. Edo mi je bio sve dok umro od smeha. Ja sređivala garderober. I ona sređivala garderober, brisala pod. Ja nisam znala. Ja složila sve na kraju, odnoš ono moja kad složim. I krećem da nosim u garderober. I nemam pojma da je obrisan garderober. I ulazim unutra i okliznem se oko. Ja šti kako se... Ja sam ovako pala na dupe, odletele mi japanke, onako se još odvojile i sve stvari ovako na sve strane. Edo je malo pre mi potvrdio koji jedini je video, pošto on ležao na krevetu. Nije na temu. Znači, nisam video tebe...